Nedavno je objavila knjigu Poštovanje. Ova neobična pisana monografija predstavlja lično životno iskustvo umetnice kroz traganje za umetničkim i duhovnim spoznajama, propraćena njenim umetničkim opusom kroz njena dela. Slikarka i konceptualna umetnica Biljana Cincarević je gošća emisije Mi danas, ja ću dodati i neko koga smo se uželili u javnom prostoru. Hvala ti što si pronašla vremena da dan posle promocije monografije svoje dođeš do nas. Hvala tebi što si me pozvala, za tebe uvijek imam vremena, obožavam, pričam s tobom. Divota, nadam se da ćemo to sad da potvrdimo, ali koliko je trajao, da li je ovo kao zapravo proces čitavog života? Može se reći, da. Da, tako mi deluje, na taj način sam osetila čitavu priču. Da li si sve vreme vredno zapisivala, jer često nam kažu pišite, ili si morala da vraćaš retraktivno? U suštini nije sad to neka moja biografija. To su više neka moja razmišljanja i neka moja traganja za isceljenjem sobstvene duše i tumačenjem raznih nekih simbola i traženja odgovora na neka pitanja koje sam postavljala od uvek sebi kao mala, naročito sada. Pa kako je nastao prostor? Šta je bilo pre nego što je nastao prostor u svemiru? Šta je bilo pre svemira? Ko je stvorio Boga? Gde idemo posle smrti? Ta sam neka pitanja postavljala sebi sa 9 godina i zaklala sam se da ću ja da nađem odgovor na ta pitanja, ali u suštini to traganje za smislom i za traženjem za nekim odgovorima je jedan predivan put koji nema mapu i koji nema vodiča, prosto nekako život vas vodi tako da od jedne tačke do druge, neke tačke su pogrešne, neke stranputice su pogrešne, neke su ispravne, ali sve što nam se deša... A nekad i te pogrešne kasnije ih tumačiš kao da su morale da se dogode. Tako, iskustvo, iskustvo. Tako da ova knjiga jeste iskustvo traganja jedne umetničke duše za raznim spoznajama i isceljenjima. I uopšte pogled, moje viđenje o umetnosti, o mitologiji, o simbolima, o identitetu, o korenima, o božanskom, o duhovnom i sve to utkano u moju umetnost. Jako, mislim, interesantna knjiga, to već svi kažu. I jako se radujem da je pročitaš. Jedva čekam. Pripremajući se za razgovor, stvarno jedva čekam. Evo, Poštovanje je mnogo više od reči. Sad ako se vratimo na to, sad ćemo imati ta neka opšta mesta, izgubilo se, ne ponašamo se, fokusirani smo na sebe, ali ona se zapravo ne govori, ona se pokazuje. Ona se živi. Ona se živi. Poštovanje je kada cenimo sve ono što nas okružuje i sam život, znači ovu vodu koju pijemo. A ti si uvek to imala nekako u sebi. Nevezano za ovaj put, gde si se nekako fokusirala u traženju od istine, ali ti si uvek takvu energiju u odnosu prema ljudima, ali stvarno, imala poštovanje, odnosa, osmeha, podele dobre energije, iako ti možda tada nisi dobra i uvek si znala da slušaš. Pa to je možda jedna moja dobra osobina, jer mnogo je važnije slušati. Ima vremena kad se priča, ali mnogo je to dragocenije slušati, naročito slušati prave ljude, slušati učitelje, slušati autoritete, slušati roditelje. I u tom slušanju u stvari jeste poštovanje, jer poštovanje je najviši oblik duhovnosti, jer kada imaš poštovanje za sebe, za prirodu, za Boga, za porodicu, za prijatelje, za biljku u saksiji, za svoj stan, za prostor, za sve, to je u stvari ti živiš jedan zdrav duhovan život. I zato sam i nazvala tu knjigu, zato što sve ono do čega sam ja došla i što sam otkrila i spoznala, imam poštovanje za to. Izgovorila si jednu rečenicu koja se strašno često izgovara ili će nam je bar mame reći u nekom procesu odrastanja, tinejdžerstvu najčešće. Zvuči lako, ali nije u procesu lako, a to je moraš da naučiš da voliš sebe. Da. Ponekad nam to zazvuči da je malo egocentrično, ponekad nismo spremni, a nismo ni svesni da se pokazujemo kroz druge ljude, a ne misleći tu nas. I mislim da je to jedan od najtežih procesa. I uvek sam, moram priznati, se pitala, a šta to tačno znači? Da.
Pa trebamo da se pitamo šta to tačno znači, zato što sve postoji u nekom dualizmu. Voliti sebe može da pređe i u neku vrlo sebičnu i egoističnu karakternu crtu, što nije okej. Voliti sebe znači štititi sebe, negovati sebe iznutra i spolja. Mi smo kako fizičko, tako i duhovno biće, jer ako hranimo svoje fizičko biće, ulepšavamo ga, negujemo ga, tako isto trebamo i taj naš duh. I to je u stvari voliti sebe, kada znaš koji su pravi eliksiri za tebe, za tvoje biće, šta je potrebno da rasteš na neki viši svesni nivo, viši ljudski nivo, da budeš human, da razviješ sve te neke plemenite osobine. Ja to tako gledam, znači voliti i negovati sebe, poštovati sebe. Ako volim tako sebe, onda ću želiti da i moja okolina isto takva bude. I želeću da i oni pronađu te neke svoje eliksire za svoju dušu i tako će svet biti zdrav. U stvari to je to što je najbitnije, da znamo da ako je drugome dobro, bit će i meni dobro, jer ću živjeti u lepoj atmosferi i lepom okruženju. Ako je nekom loše, ako je on svetu loše, ne mogu ja da uživam u tome, ne može meni da bude dobro od toga. Tako da se uvijek više isplati činiti dobro, biti pošten, iskren, častan, etičan, zato što je to jedno veliko isijavanje na okolinu. A kada kažeš živjeti svoju slobodu, a možda više nego što su to naše pretkinje činile, na šta tačno misliš? Da, pa ima jedno poglavlje u ovoj knjizi koje se bavi ženskim arhetipom i ženskim principom i uopšte... E, tu sad vidimo već Biljanu Cincarević i jedne slike. Da. Da, da, da. Pa naravno, mislim, ja sam pošla o to, mislim, to sam počela da slikam žensku figuraciju od samog početka. I dosta sam posvetila, dosta poglavlja se bavi feminizmom. Šta je feminizam? Kakav je bio? Istorijski razvoj, proces i tako dalje. Gde su koreni tog feminizma? Kako je sve to nastalo? Tako dalje. I tu sad ima jedna geneza istorijska. Zašto je bilo potrebe za feminizmom? Žene jesu bile potlačene. Jeste nam, mi nismo imale prava ne samo na svoje telo, nego ni na imovinu, ni pravo glasa, nismo imale prava na svoju decu. Bile smo apsolutno tuđe vlasništvo. Jer ako je demokratija rođena u staroj Grčkoj, to je važilo za muškarce, za visoku klasu, žene, deca i robovi nisu imali nikakva prava. Tako da je tu se ta u stvari, tu su ti koreni traženja slobode, ali onda kad se dobila sloboda, onda je to već nije moglo jednom... Pa taj neki period, ta sloboda je znala da povredi. Ne samo ženu, nego bilo koga koji želi da živi ultimativnu slobodu, jer sloboda, živjeti slobodu nosi odgovornost, veliku odgovornost. I onda je to jedan taj pogled uopšte na taj period i šta znači uopšte feminizam i šta znači dati sebi slobodu i uzeti slobodu i živjeti slobodu, o tome ćete čitati u knjizi. Da, da, nećemo, mislim, samo ćemo male naznake. I ono što hoću da te pitam, često izmeštanjem, ali ne ono kao ne beži se, ti prosto svoju priču nosiš svuda sa sobom, ali prosto malo čas razgovarala sa prijateljicama i evo sad i sa Ćirjakovićem, koji je bio, često moramo biti na nekom mestu, u nekom okruženju, da bismo ga razumeli, mislim kako da kažem. I onda često da bi upoznali i sebe, moramo biti u nekom potpuno drugačijem okruženju, u nekoj zemlji, na nekom drugom jeziku gde ljudi razmišljaju, gde ćete vidjeti nešto različito, onda to i utkati u sebe. A također će vas to i kroz život činiti nekom novom ili tom istom, ali nadograđenom. Sva ta iskustva pokreta sa prostora odakle jesi. I ti si konstantno jedno vreme bila u pokretu. I to planinski vrhovi. Zašto baš to? Pa to je deo konceptualnog rada koji se zove ustanak. Jer ja sam istraživala stare običaje, stara verovanja, mitologije i stare rituale. Ne samo iz naše tradicije, nego sam posećivala i razne druge stare tradicije. Naročito ta mala urođenička plemena koja je hiljadama i hiljadama godina isti način života, verovanja, rituala, običaja, ceremonija imaju i to je mene bilo interesantno i onda sam poredila sa našom i sa drugim i onda sam u stvari videla tu jednu univerzalnu kosmogoniju koja se tiče i tih planinskih vrhova, jer su ljudi nekada verovali da božanstva i plemeniti duhovi žive na najvišim mestima i onda sam
krenula da planinarim, da hodočastim noseći daritve tim plemenitim i dobronamirnim božanskim duhovima, ostavljajući im daritvu i ostavljajući im molitve da nas pogledaju i da nam pruže ruku pomoći. I to je bio taj jedan, čak i ekološki vapaj, zato što uništava se priroda, šume se uništavaju, biljni životinski svet. I nekako, koliko sam više boravila u prirodi, shvatila sam koliko je neophodno da napravimo neki iskorak, da pogledamo u stvari šta se dešava, da zaštitimo prirodu, jer nam je priroda jedini saveznik. I ja sam onda dokumentovala, naravno, sve te svoje daritve i svoja hodočašća na te sve te planine. Imam taj video rad koji se zove Ustanak, imam fotografije koje će biti sastavni deo te moje nove izložbe koje spremam, koje se zove Niš život 15 dana, multimedijalna izložba, to ćemo malo kasnije o tome. Tako da, u stvari, taj moj rad, umjetnički rad, jeste moj život, jer kao što sam i napisala u knjizi, moja umjetnost sam ja, ja sam moja umjetnost, prosto umjetnik i njegova dela, mislim, barem u mom slučaju više ne može da se razvoji, jer ja to živim. Zaživjela sam sve i onaj period ludovanja, izlaska i ove erotike i sada sam uplovila, kada sam uplovila u tom nekom istraživanju, ta ženska duhovnost, sada sam izašla iz introspektivnog, ne slikam više, nemam svoje introspekcije i sada slikam arhetipsko. Istražujem mitologiju i simbologiju koja je za kolektiv veoma važna, jer ona nosi ključeve, kao što kaže Joseph Campbell i Jung, da u stvari u svim mitovima i snovima i bajkama se kriju ključevi za svaku dušu, za njen uspeh, napredak, zdravlje i spas. Da, divnom energijom zračiš. Ono što mi je važno, ovo je citat: ova knjiga će razrešiti vaše nedoumice i sve ono sa čime ne smete u sebi da se suočite. Shvatit ćete da niste sami i da ima puno ljudi koji traže isto ono što ni sami sebi nismo imali hrabrosti da priznamo da tražimo. Da, to je rekao Petar Arbutina, sinoć, bivši urednik, glavni odgovorni urednik Službenog glasnika, koja je izdala ovu knjigu. I meni je veoma drago da on to tako vidi i da je tako knjiga ocenjena. Što je u suštini meni bila namera da iznesem jednu intenciju da umetnost treba da se vrati svojim prakorenima, a to je da bude isceliteljska, jer umetnost treba da leči, jer prvi umetnici, praumetnici su bili šamani, jer su oni imali konekcije sa tim nekim transcendentalnim duhovnim svetom i onda su bili spona sa ljudima koji to nisu mogli da osjećaju preko svojih umjetničkih predstava. Da li su to bili rituali kao performansi, da li su to bile slike, relikvije, statue, skulpture, mozaici, freske, šta god. U suštini, umjetnik je medij, jer sva umjetnost do 14. veka, do renesanse, je bila sakralna. Ona je, pardon, bila tu da spoji čoveka sa božanskim. Od 14. veka umetnost postaje svetovna, postaje estetska, revolucionarna, kritička, introspektivna i tako dalje i tako dalje. I udaljava se u suštini od onog prvog i osnovnog da spoji čoveka sa nekim plemenitim višim nivoima. Koliko je važno da... Sad vraćam se na jednu važnu temu, ali slušala sam Đuru pre neki dan i onda je on pričao kako postiže i ono kao taj sklad između duha i tela, hajde da kažemo, i tu gibkost koju Đure ima i taj glas i sve to. On je rekao samo disanjem. Da, vrlo jednostavno. Da, vrlo jednostavno. Da, jer naš um zna da zabaguje. Mi toliko verglamo i vrtimo i stalno nešto, ali sebe kritikujemo ili kritikujemo drugi, ili osuđujemo ili prosuđujemo i tako dalje. U stvari, um je samo jedan tehničar, on ne treba nikakve zaključke da donosi. Intuicija je ta koja treba da nas vodi. I kada se umirimo i kada dišemo, onda se usklađujemo sa svojom intuicijom i kada osjetimo neke stvari, osjetimo, ja osjetim tebe kako ti zračiš, ti osjećaš mene, kada razgovaramo o nekom poslu i nama se ili stegne stomak ili osjećamo da širimo ruke ka tom poslu,
To je intuicija. A mozak je tehničar koji treba tehnički, aha, znači ovaj posao je super, znači, e sad da vidim, kako sad treba da obavim, da. To je to. I u suštini, to je velika istina, disanje nas u stvari to neko meditativno stanje kada trebamo da odmorimo našu glavu, da je ostavimo mozak na pašu i da se samo povežemo sa onim što zaista osjećamo naše telo što osjeća. Vraćaš se zapravo, pa mogu da kažem i vraćaš se, ali inspiraciju pronalaziš upravo ovome čemu si rekla, a to je to nastajanje same umetnosti. I onda, evo, spomenula si malo, a sada si u procesu stvaranja tih slika ili su one već spremne kada govorimo o izložbi? Da, ja sam u procesu kreiranja jedne mnogo velike i mnogo važne, mnogo moćne multimedijalne izložbe koja je veoma obimna. I naravno sadržat će sve će prilično dosta toga što je u ovoj knjizi, samo što će biti biće u 78D. Trudit ću se da iz svom tehnološkim mogućnostima u stvari da izađu te čarolije koje ja osjećam i koje zaista postoje u svoj toj nekoj mitologiji, novoj mitologiji, novom monomitu koji se stvara, koji mi još ne možemo da ga sagledamo šta se zapravo dešava u ovom vremenu u kome živimo. Izložba se zove Nije život 15 dana i poenta je da kako se putuje kroz izložbu, to će biti ozbiljan lavirint i neke spirale kroz koje treba da se prolaze, na tom putu kao i u životu svako od nas je glavni junak, glavni heroj u svom životu i kao takvi heroji, kada krenemo nam ono put kroz život, susreću nas razne stvari, i dobre i loše, i strašne i prekrasne. I kakve god da su, koliko god da su strašne ili predivne, one nas oblikuju, kao taj kameni oblutak u reci. I to ću prikazati na izložbi, u stvari sve te prestrašne i sve te predivne stvari, treba da se osjeti kako one deluju u takvom kratkom periodu, dokle može, ne znam koliko, 45 minuta da se obiđe sve to sat vremena. Bravo. U stvari jedan sažetak života. To je ono što sada kreiram. Da, bit će novih slika, bit će skulptura, bit će instalacija, video radova, fotografija, virtualnih projekcija, tako. Života. Života. Ali ne samo za 15 dana. Da. I to čekam da uzmem knjigu u ruke. Divnom si energijom, nekako osjećam da u studiju si urala tu energiju, izbalansirala nas. Sve. Drago mi što si sad u svom gradu malo. Bila si na tim dugim putovanjima. I radujemo se izložbi. Je li negde predviđaš kad bi ona mogla da bude ili si nešto... Ili je mozak nešto zacrtao? Da, prvo je trebalo da bude u jednoj galeriji, ali da izmeštam. Ja želim da ona bude u Muzeju istorije Jugoslavije, zato što taj prostor najviše odgovara tom obimu izložbe, tako da ja se nadam da će to biti tamo. Septembar možda neki? Još ne znam datum, ali o tom potom bitno je. Nećemo prejudicirati, na vreme ćemo izvestiti i doživjeti tu radost susreta. Da, ja se jako radujem. Da, Biljana Cincarević je bila naša gošća.